Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji je potrebno da vidimo koja je relacija tačna od ovih ponuđenih. Imamo da je a jednako minus 0,3. Da bismo videli koja od ovih relacija je tačna, najbolje je da odmah izračunamo sve ove delove koji se javljaju ovdje. Imamo a na kvadrat, imamo i a na treći. Čemu bi bilo jednako a na kvadrat? Pa a na kvadrat je naravno a puta a, odnosno to će biti jednako minus 0,3 puta minus 0,3. To je dalje jednako, minus i minus će dati plus, 0,3 kad pomnožimo sa 0,3 dobit će se 0,09. I ostaje nam da vidimo čemu je jednako a na treći. A na treći je jednako a na kvadrat puta a. A na kvadrat smo dobili da je 0,09 puta a smo dobili da je minus 0,3. S obzirom da množimo pozitivan i negativan broj, rezultat množenja je negativan broj. 9 puta 3 je 27. Potrebno je da imamo 3 decimale, znači rezultat će biti minus 0,027. Kako bi to izgledalo na brojevnoj pravoj? Ajde, pisat ću ovdje ovako ispod. Znači, imat ćemo ovdje da je minus 0,3. Da je ovdje minus 0,027 i ovdje 0,09, znači to je pozitivan broj. Ovo nam je a, ovo minus 0,027 je a na kvadrat, pardon, a na treći, a ovo 0,09 je a na kvadrat, znači po brojevnoj pravoj mi ovdje vidimo da je broj a najmanji. Zatim sledi a na treći i najveći je a na kvadrat. Drugim rečima, zaokružit ćemo rešenje pod b. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.